Ajmo dalje. Alo? Dobro večer, izvolite. Jel se čujemo? Nego šta, non stop ljudi zovu. Fino. Izvolite. Ma ja se nekako osjećam kao da sam sa druge planete. A koji ste datum? Ja sam 15. 15. se datum. Da. Dobro, i šta ste vi sa druge planete? Ja nekako ne lažem i ne kradem i nemam ništa. I nemam ni muža i nemam ništa, pa kao da ne pripadam ovdje. Pa vi ste sa druge planete? Jesam. Vi ste za druge planete? Pa šta da radim? Mora da se vratite na vašu planetu. Kako? Teleportingom. Pa ne može. Može. Hoće se nešto lepo dogoditi. Molim? Hoće se nešto lepo dogoditi. Kako? Pa hoće, možete teleportovati. Kad ima ono glasanje SMS-om, kad je neka emisija ono televoting, vi samo voting prelepite papirom, napišete teleporting. Porting samo napišete. Da. I automatski idete. A dobro. A može li se nešto drugo? Mogu li ja dobiti neke novce, neku ljubav? Pa vi nemate ništa? Nemam. Pa to je strašno. Strašno. Pa kako to? Pa eto zato i pitam kako to. Pa vi niste sa ove planete. Pa šta da radim? Niste sa ove planete i nemate ni novce, ni ljubav, ništa. Ništa. Pa to je mnogo problem veliki. Hoće da bude što? Zavisi od karmičke sudbine i predodređenosti. Pa imali ste ljubav? Nisam. Nikad? Davno jednom. Jednom? Da. Pa jeste bili u braku, šta? Ne. Nego? Ostavio me. Što? Pa ne znam. A kad je to bilo? Drugu. A? Drugu našu. Sa Marsa. Da. A kad je to bilo? Davno bilo. Ja sam tužna za to. Pa ne znam, vi mora da se vratite na vašu planetu. Ali kako? Vi imate oblik humanoida, ali niste. A šta sam onda? Pa, između mongoloida i brontosaurusa. Samo što imate ljudski oblik, ali ne možete, ljudi nisu za vas. Suviše ste inteligentni za njih. Zato sam vas izvala celu noć. A eto vidite, tiranosaurus. Pa pomozite mi. Pa kako? Ja jedino mogu da vas vratim na vašu planetu. Pa vratite me. A da mi bude lepo. Molim? Da mi bude lepo. Ajde vas vratim. Ništa, samo pružite, znači ovako ruke na moje stavite. Jesam? Dobro, sad ću ja da sklonim. I vičite a. Jače, jače. Mora jače, da bi čuli. Još jače. Eto, otišli ste. Ćao. Fino. Ja pripadam ovdje. Fino. Eto. To je to, ajmo dalje.